Idemo, druga kutica. Jo! Ali je ima! Ne seri! Dobrodošli u moj novi klip, kaj ljubi brat. Evo nas ljudi, treći dio. Znači, treći dio klipa, otvaranje vaših kutija. Kaj je za 63 UC-a? Šalim se, 200 UC-ova. Inače, sve preko 30 kutija. Gledajte da imate najviše klasika i premium kutija. Supply 10 samo. Ako imate preko 10 supply manje klasika i premiuma, gledajte da njih zaokružite bar na 10 ili više i da osvojite 200 UC-ova. Znači, najjače otvaranje, kraj Silvera tu, vi tu, idemo, znači, ludilo. Evo nas kod brata Alema, ljubi ga brat, veliki pozdrav za Alema. Rekao je Amel da će mi... Nije bitno šta će mi, ako ne dobijem ništa. Onaj, 34 supply, 6 klasika i 20 premium kutija. Znači, imamo barem dvije zagarantovane. Od ovih 50 i bogami 60 kutija kod Alema. Sine, sine Bože. E, ovako, krenut ćemo sa supply. Idemo sad od kraja. Znači, prije ono sve, onaj premium, idemo sad od supply prema premium. Sine, ha? Joda, hoće bar dobiti ovu torbu. Ili ovaj KSKS. Ono, na. Evo, brko. Brko, brko, brate moj. Ajmo. Prvi 10 kutija kod brata Alema. Znači, čaba. Šta kaže? SKS. Alka je... Istači će. Idemo još 10, nema veze. Hajmo. Padaj, dropčino. Daj nam sad nešto zauvijek, da nije. Upa, sad nema ni ono... Oj, vidi pantola što su dobre, sine. Ne, pantole su znači čaba. Još 10. Supply creations! Šta reče? Magoska je barem prozor otvrt. U torbe, jo kako mi se sviđa ova sine torba. Aj ljudi, ne mogu da vam opišem, ali ova mi se torba tako, džasvi. Evo ga, 100%. Torba, sine, to, džamija, ono, na, to, brkove će dobi, gledaj sada. Daj torbu. Jesam ti rekao, brkove će dobiti. Ne, a dalje. Ej, sine. Aj, dobio brat brčiće. Ne, a veze. Kaj brčići su čababa. Evo ga, padobran. Hajde, imamo još 3 puta. Au. Silveri su tu, to je bitno. 3, to. Hajde, možda ćemo imat onaj... I još jedna kutija. I... Tjaj, sine. Znači, brat glavni. Evo imamo još jednu klasik. Hajde da zaokružimo na 7. Znači, molim lijepo. Evo ga. Ha, sine! A glavna... Evo mu i ove torbe, nek misli da je dobio. Još to je dobra torba, sine. Oj, kako mi se torba, džasvi. Ma nema. Ma nema, sine. Ha, glavni. E, hajmo dalje. Premium kutije. Znači, nije brat otvaro nikako 20. I onda ćemo... Aj kad smo već na premiuma,
Pa što smo rekli ono da ćemo, ali to, ali haj kad smo već ne mogu da izdržim, da ne otvorim, da ne otvorim, gledaj ove emke, sine. Čuj, sine, daj mi sad odmah emku. Znači, emka Čaba. Please. Kako on otvara, sine, ako on to gledaj sad ovo, vidi ovo, vidi sve dobi ovo. Gledaj ovo ba. I zagarantovana ronilačko odijelo za brata Amela. Joj, sine. Gledaj ovo, jes dobio gore. Help me! Ono na! Sad! Vidj sad ne... Ne. Joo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 o
Ej, sine. Ej, aj Bože. Aj, onu na. Kaj je šansa da dobiješ ovoga... Ovoga s ovom, kaj je rukom... 1:1,000,000. Koliko on ima? Ja ovi 7, ja... Nisam zadovoljan. Evo... Maja ima ga. To je ono na početku. Odijelo što smo... Što je baš imao u lobiju. Četvrta. E sine. Gledaj, kume! Što su ga krenule ove... Čizme! Još jedna kutija od 60 kutija. I bagi. Aj, sine. Aj, bješi. Znači... Te. Eto. Eto, sad i gore i dole. Gdje mu je buggy? Mada. Evo ima buggy. Ništa, to je to. Ništa, vidimo se ljudi na drugom akauntu, hvala još jednom bratu Amelu, hajka je z... evo nas ljudi moji na drugom akauntu, kod brata Matea Mate. Veliki pozdrav za Matea brata. On nam je skupio 26 supply, 15 klasika i 5 premiuma. Hajmo krenuti od premiuma. Evo vidiš brat, mogu je... Mogu je ke, barem prozor otvort. Mogu je za okruškaj. Al hajde, nema veze. Idemo otvort ovih 5 premiuma. Pa ćemo klasik i supply ćemo na kraju. Ja! O, sine, prva od 5 i odma. Ma šta ti je? I to nema. GG. Ovo mi se sviđa. Znači, kad nisu silver, oni to odmah naći odijelo. Au. Sine. I sad mi kaj neće više ništa dati. Ha, jakaj. Ha, ja, pa to je to, ba. Pa ja. Još jedna kaj. Kaj zbi s Miletom? Maja, to je to. Oj, sine. Dobro, ništa, ali eto. Opet. Opet kaj GG. Jer opet ovih 5 kutija i dobili ono dijelo. Može proći. E, hajmo, bratu, otvoriti 10 klasik kutija. Ono, na, i bokam, i životom. Mesarsko, torba.
VSS. Holy shit! Jel ga imao? Ha, nije ga imao. Evo, ovo ima. I ovo ima. Dao, a, VSS. Sine Bože. Sine Džamija. Uj, daj nešto još dobro iz ovih pet. Hajde nešto da, ono, da ga na to navrnemo. Tan, taran. Sad ga. Ništa. Idemo druga kutica. Jo! Ali je ima! Aj! Ne, seri! Koja sreća, kume! Znači, gledaj što će čovjekovi skinovi za puške. Aj, makarinu! Joj, sine. Joj, Matea, znači s halalom čovjek dao kaunt, jes ti boga mi. Ej, sine bože. Joj, ja se ponadao, kume, nema onoga kara. Uf. Haj bar možda ovim supply da dadne nešto, a da nije kaj je, da ne ističe. Daj ba nešto, daj, hajde ba, evo guys, guys. I brkovi. Idemo još 10 supply kutija. Gledaj ti ovo. Gledaj, svaka je ona, gledaj. Al ne da ništa da... Pogledaj ti ovo. Joj, sine, pipa dobrana, čovjek dobi. Idemo još 6 ovih. Ne znam da li će biti... Da li ćemo uspjeti onaj zagarantovanu jednu? Osamdeset 3%. A ima još jedna. Opet padobrane. Sine. Gledaj, 86%. Uf, ništa, supply završene. Klasik završene. Premium, kaj brate moj, glavni si. Evo ga znači. Et. Ali zato gledaj VSS-čine. Oj, kar, da, evo ga, hej, jaj, sine, ali dobro, nema veze, to je to znači, sve smo mu otvorili, ništa, fala, kaj fala bratu na akauntu, bar smo mu nešto dobili, nismo praznih ruku, što se kaže, izašlo s akaunta, pa se kaj vidimo na idućem akauntu, haj kaj, ono na, došli smo, ljudi, i do trećeg akaunta. Kod brata ke Sime. Ide Simo, ide gas. Veliki pozdrav za brata Simu. On nam je skupio 10 supply crate-ova, 16 premiuma, 11 klasik kutija. Hajmo. Hajmo ovih 10. Ovih kaj dobiješ svašta. I brkove, SKS, i tavu, i torbu, i sve. Kaj sve listiće i bogami.
Možda će imat, možda će Simo imat sreće kaj pa da dobije nešto da mu ne istekne, da dobije za uvijek. Hajmo, 10, sad daj nešto. Evo. Ma tu je SKS glavniji. Pantole, šljem, o, još jedan SKS. I tu. Gledaj sve ovo. Paz, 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 paz. Dajku. Maja. A to je to, ba. Hoj, to je to, sine. 10 otvoreno. Ne možeš ti teško, teško ovim supply kutijama. 11 klasika. E, da vidimo kak je sreć ima brat ovdje. Da li on može da dobije? Gledaj AVM-a, sine. Kako je dobar AVM. Ovaj helmet, torba. Uf. Ajmo, kume. Daj mu sad nešto dobro. Da nismo kaj džaba došli na akaunt. Evo odmah. Evo šešir. I to kaj magični. Odijelo, ali mi nešto se ne džasvi. I to nema odijelo, a šešir ima. Ha. Sine bože. Ostala nam je jedna. Ćao, gledaj ovoga. Huj, gledaj si ovo kad bi dobio. I bože. Zavrti ga. Maja. Maja, pa. Maja. Ma kutice. 16, 5. U njih je 5, znači, otvorio. Znači, na petom ćemo odmah biti zagarantovana. E, 10 premiuma. Pazi sada. Šta danas dobio ovih hronilački odjela, šta je ovo kume i bože. Gledaj ga. Sine. Al zato će brat još jednu zagarantovanu dobit. Još će jedna bit zagarantovana. Tako da idemo otvarat. E. Sine bože. 20 silvira, okej. Okay. Do, kad bi bila M4 kume. Kad bi bila sad ova druga zagarantovana M4. To bi bilo čaba. Znači, silver i silver, silver, naočale, sašvijete. Evo, pazi sada. Pazi sad zagarantovani. Daj nešto dobro. Bomba! To bože! Pa to! Pa može! Pa bolje bomba nego naočale, kume. Hajaba! Pa to! To mi radi. Znači, premium završili, klasike završili, supply završili. Eh! Šešir i tu. A ja ima brat, evo. Ali dobro, hajdi. Evo mu kaj Silvira da ih još skuplja. Evo mu ovo, tu. Hoj, sine. Dobro, ovu torbu oni ne stavlja. Tu. Evo mu KS, KS. Znači, bože. Bomba, ali bomba je zato tu. Bombica. Moreka i boga mi. Ništa, to je to kaj je i od brata Simi. Ljubi ga brat, a mi ćemo se vidjeti na idućem ACC. Hajkaj, ono na. Ke Semine, Semine, kolka ti je ašlama. Ono na. Evo nas kod brata Semina i boga mi. Ljubi ga brat veliki, kaj pozdrav za brata Semina. Idemo Seminu da otvaramo kaj životom 9 ovih. Dobro, on je vidiš 9 sam ovih, nije to skupio kaj toliko, zato ima 10 ovih i 11 ovih. Oj, tačno 30 kaj je. Joj, brata, ljubi ga brate, da mu ove kutije kaj otvorim, kaj da mu džaba ne stoji. Tu,
Evo jedna ova ovako beze. Ne možemo sad ovo da ništa još, pošto nema, ali ništa. Hajde, ništa, idemo onda od ovih 10 supply. Od ovih mogu je vala još jednu skupi da ne moram posebno kaj otvara 9, ali hajde. Jaj, semine, znači, ovo ti je 63 uca. Ide kaj je prva kutija. Moram skipat ovako. Sine bože. Neće kaj seminu, ni one što ističu kaj. To. More. Idemo dalje. Evo ga, pantolice. Evo kaj pantolice za brata Semina i boga mi. Tu. Daj nešto. Kad Semina kaj torba useri. Sašvijet. Evo pa sad, ove tri. I još jedna kaj. Ovu kaj nećemo skipat. Ono na... Znači, komplet. Komplet kaj je zabrata. Klasik. Ili premium. Ma klasik. Ma hajmo klasik pa ćemo zadnje premiume kao... Kao šlag na tortu. Oj sine, daj mu nešto, daj mu neko ba. Mogu smo kao ovo neko dijelo dat sine. Čaba. Open 10 times. Znači, sad ga. Maskica. E moj se. Ća. Joj, sine. Ća. Znači, kad bi ovo M4 dobio, znači, popravljen... Popravljen akaunt. Odma, ne treba ništa više. Please, znači. Hajmo. Sad. Pazi sad, ništa, ništa, ne, sorry. Oj, najgore otvaranje, znači. Aj, sine, četvrti mi akaunt, ovo je najgori bio, znači. Najgori, joj, semine, kume. Oj, Semine, srećo moja draga. Znači, Semin ni mi nije dao sa halalom akaunt ko ovaj prošli. Znači, od Semina je najgori bio. Jao, Semine, srećo draga. Jao, Semine, kume. Aj, znači. Bježi da izađem s ovoga Seminovog akaunta. Neki će me peh, znači opalt. Što prije to bolje izađe. Sve otvorili. Ništa Semine, jebi ga bar... bar 200. Bar 200 UC-ova za Semina. Ko utješno znači nešto. Evo, brat, vjerovatno za sezonu možda isto skuplja. Nema, vidiš, za sezonu. Hajde, evo, bar će imate to za sezonu. Da kupi sebi RP, ako ništa od ovih njegovih kutija nije bilo. Vidimo se na idućem akauntu. Kje ono na, tu smo, ono, tu, Marko, životom, ide Marko, brat naš, i boga mi, Koreja, nakon 4K je globala, ide Koreja jedna, ima kaj je 12 klasika ovdje, ima 8 supply, ima boga mi ovdje i ovih premiuma, 4 ima i onih medalja, tako da ćemo možda, vjerojatno one premium otvarati, ili ćemo neke za te medalje, tvorit ćemo sad ovu jednu kutiju. Evo ovdje neka majica, nešto bez veze, vamo tamo. Ne znam da li... ne znam da li... Samo da vidim to. Ali ne vjerujem da ovdje oni... Ne znam ovdje oni skrapovi, kaki su oni ovdje, da li... Samo da vidim, to me interesuje. Ma boga mi ništa ovdje što se tiče, samo... Ama ja samo za UC. Hajde vidim da se spustimo dole. Na kraj kaj je. Ništa, to je to. Znači, ovdje nemamo ti skrapova, ništa. Idemo da otvaramo. Hajmo, krenit ćemo odmah od ovih. Opa. Kakav nam je ova SLR? O, sine. Sine Bože.
Oj, daj nešto dobro, daj nešto na Koreji, čovjek, novi akaunt, nešto da mu... Nešto kaj da mu životom dobijemo dobro. Za početak, kaj je. Hajmo. Ja mislim da sam jedno otvorio, ali nema veze. Ali odma! Sine! Ide outfit, kume! Pa to je to ba. Hajde još jednu ćemo, pa ćemo onda 10 otvoriti. Može i tako. Ne veze. Dobro je, prva kutija, outfit odma dobar. Druga! Ou, sine, kartica. Uf, ma šta ti je nema, znači ide... Ide Koreja kočaba. Kume! Jo, gledaj MK. Joj, daj nam MK, daj nam ovu torbu, daj sve, znači, sve kaj. Open 10 times. Životom! Ono na! Piši, ne, ne. Odijelo. Dobro. Još. Odijelo još jedno. Ouu, sine. Idu neka odijela životom. Au. Dobro je. Dobro je, ne možemo reći da nije bilo ono ništa. To. Ali vidiš, ovdje imam ove upgrade puške što bi mogli sto s ovim medaljama otvarat. A, ovih imamo 4. Mislim da ovdje nema ni jedna ona... Ouu, sine. Sine Bože! Hajmo da otvorimo ovi. Kaj, grmilica? Uf. Hajde, aj nešto dobro. Evo ga! Sine! Torba! To! U šta smo čovjeku dobili, sine svega! Outfite, torbe. Ovo, ono, gor, dol. Nismo imali više ovdje sreće. Ali zato idemo. Idemo na PUBG crate-ove. Kad bi se dobilo ovo, sine. Open. 8 kutica. Ide životom. Au, sine. Košuljica. Hajde, daj nam sad neku pušku. Joj, neću ga sad skipat. Sad ga kaj neću skipat. E, jebote. Oj, sin. Torba, dva outfita. Daj nam neki skin za pušku. Joj, ne da, sine, ne da, boga mi. Ne da, kaj života mi. Maska. Maska, kume. Jo, kad ga obučujemo, sine, ima da grmi čovjek. To. Jo, ide skarel jedan. To znači čaba. Uf, da li otvarati? Ma ovo ćemo mi otvarati ipak. Ma ovo ćemo mi ipak otvarati. Pošto ne možemo ove drugije. M24 ili ovaj. Ajde. Možemo i dosta otvoriti još. Za ovih. Sine, ono na. Hej, hej, daj bola nešto dobro ba. Evo ga. Haha, ide još jedan outfit za brata. Treći outfit. Masku smo još jednu dobili iz tu. Znači, kad bi dobili, ne znam. Ovu neku pušku od ovi, to bi životom znači bilo. Sad ga. Aj, sine. Kaj, daj nešto. Joo.
Kaj sine Bože. Aj, ne da, ne da. Koliko imamo još? 4, 8, 9, 9, 9. Imamo još neki možda 5 kutica. Još neki 5 šansi. Joj, pa nemoj tu majicu više. Daj nešto. Bože, maska ili je... Ili je kapa, ili je... Gledaj, maska. Ova, ovu smo masku kaj 15 puta dobili. Haj, bože. Gledaj, još jedna kutija. Ali dobro, hajde, nije da nismo ništa dobili. Dobili smo opet... Dobili smo opet dobri stvari. Iskreno. Znači, brat dobio... 4 u stvari odijela. Nema znači... Evo mu ovo gore. Ništa, ali što se tiče... Ovaj maska, ova maska znači kume. Evo ga torba. Skarel. Evo i Skarel je dobio. To je to. Hajde dok ja sad nađem tu da ne treba. Uglavnom ništa, to je to. Znači, bratu smo... Evo dobio i helmet i ovo. Eto. Ima tu. Ima helmet, ali ovaj mu je bolji. Tako da, ja mislim da smo sve... Moguće, bratu, otvorili. Samo da vidim ovi skrapova. 2, 6, 9. Ništa. To je to kaj. Ništa, hvala bratu. Hvala bratu Marku. A kaj mi se vidimo na idući matc. Haj z, ono na, i boga mi. Kaj ljudi, evo nas kaj na još jednom kaj akauntu. Aj, akauntova, sine. Znači, sine, bože, ima akauntova, ono, na, to. Ide, Đorđe, brat. Đorđe, veliki pozdrav za brata Đorđeta, 12, 10 i 31, sine. Hajmo krenut od ovih supply. Kaj vidite, ovo mi se nešto kaj malo u međuvremenu zeznulo, ali nema veze, idemo mi kaj otvarat. Malo mi se kaj nešto emulator bio. Dešava se kaj. Hajde kaj moće biti kakve sreće. Ono na... A dobro, supply. Supply kaj ko supply. Jebi ga, 120. Opa, ali ima jedna zagarantovana. A ne možeš ni kliknut, vidiš. Ha, torba. Daj nešto dobro. Ej, sine, gledaj ti šta ono meni dadni. Od ovi svi mi dadne ovo tamo. Haj, ono, na. Haj, mal, kakve šanse. Ovdje. 30. 30 kutija kume. Znači, mora jedan skin dobar past. Ovi 30. Majca. Au, sine, oj, sine, bože. Ne vjeruje me. Drugi kaj 10. Daj nešto dobro. Oj, pištolj mi dadni. Odijelo. Tu. Gledaj ovo, tava. Ne seri. Aj, sine. E. I can't believe. Idemo još 10. Daj sad nešto dobro. Allahu dragi. Allahu dragi, kaj ti skadar. Trijest jedna kutija, sine. I ono dadne one gluposti. Aj, sine. Jel otvaruo jednom premium? Nije.
Open 10 times. Sad ga. Bomba. Bomba Bože. I odijelo. Haj, sine. Haj, Bože. Allahu. Imamo još dvije kutije. Kaj dvije premium? Ma, ono ide... Opet bomba. Aj, znači... Znači, ja ne znam je li me neko kaj zajebava ili šta se ovo dešava. Gledaj ovo, sine. Oj, kume. Pištolj, dobro. Gledaj bombe. Ja mislim da nemamo više 9-9 Maja. Nema ni skrapova, nema ničega više. To je to znači, to je to od brata Đorđeta. Ljubi bratka i fala mu i boga mi. Vidimo se kaj na idućem akauntu. Haj z... Konnichiwa.